pozdrav ljudi, dobrodošli na još jedan novi vlog. Putujemo sad za Novi Sad, tako da evo sad smo na putu, sat je 8:28 minuta, tako da za nekih 45 minuta smo u Novom Sadu, imamo recharge, idemo sa ekipom, tu su mladi, tu je jedan ko se krije i neće, ali ja sam ga upatio. Tako da, eto, putujemo, još jedna kola ide, te mlade su sa druga kola sa Matthew, tako da, kasnije ćete ih vidjeti i njih. Ništa, vidimo se kasnije, ljudi. Pozdrav ljudi, evo stigli smo u Novi Sad, spremni za recharge, i tu je ekipa, topovska ekipa, vidjeti, topola, stigla je najranije, vidi ekipa. Tako da, evo ga, Goda je tu sa nama isto, pozdrav Goda, pozdrav i sve. Naše vlogere. Ništa, evo i Zlatko ovdje. Znam te bilo, nam... ja sam i Subotica. Ne, joj. Ovo sad kao, ne znam, vidite, Gale nam je ovdje, ljudi, vredan, sa kaficom na kuva i tako, evo i jede nešto. Žele... Jeste ljudi, šta imam? Gladna raja. Ej, ništa, jutar. Nismo jeli. Da. Skočili smo na noge. Tako je. Odmah sad smo neku pekaricu odvalili, ali za ručak. Toster bar, toster bar, burger, znači brutalan. I nakon toga, i usto neki pomfrit koji će vratiti. Nemo, vrate, ovo, specijalno ljuti sos. Najljuči koji sam probao. Gale, bez ljuto to nemoguće, razumijem. Evo tu i Fejt sa nama, ljudi, vidite. Tu je Fejt. Spremna sa majicom Josiah Venture, vidjeti, prava je. Ohohoho, to je to. Snimite. Vlog, vlog. Ovo je samo za vlog. Javnosti. That passage has been with me throughout those 1.5 years we've been through. And it's from Matthew. It's Matthew 11:28-30. Then Jesus said, come to me, all of you who are weary and carry heavy burdens. Ok ljudi, završilo prvo predavanje, tako da sad imamo pauzu i ovdje smo sad, znači malo pauzica, kafu i tako dalje. Tako, evo, javljamo se tu, vidi tamo gore ekipa je. Ok, tako. I evo Kiki, tu je Kiki, nešto mi donosi, vidim da mi nešto donosi ljudi. Kako je divan čovjek, vidite, poklanje pačiru, gitaru, crkvi pačiru, poklanje gitaru. Tako sam zahvalan za braća koji imam takve. Dobro, brate. Ja sjećam se kad sam bio klinac koliko mi je zapravo bilo... Bi mi bilo drago da sam mogu dobiti gitaru. I onda sad ja imam mogućnost da poklinjem gitare. Meni je to ono kao... Ne verujem. Moja prva gitara je bila Veslo, bukvalno. Morao sam da sviram s onim folijama za kuvanje. Jer nisam mogu da stisnem dovoljno jako gitaru. I sad mogu da nekom poklinjem novu gitaru. Da nekom blagoslovim, da li crkvu, da li pojedinca. Vrate, blagoslov za pačirsku crkvu je velik. Tako da, Matthew sigurno će biti srećen da ne mora da nosi... Gleda, sumnje da vam proverao. Da ne mora da nosi gitaru, nosio kad je plakao mi je da je izlomio ovu gitaru i tako. Tako da imam u pačiru, tako da hvala ti, brate moj. Evo, javno da ti se zahvalim ovdje na vlogu, tako da hvala ti. Hvala ti, brate, let's go. Ište ljudi, evo, sad je ručak vreme i Tamara jede pleskavicu iz tostera. Ej, treba da nam plate toster reklamu, jel da Tamara? Da, da. I vidi ga Šimi kako ono, baš jede. Zlatko već ga smaznuo skoro. Meću, o, on počisti, on pre, sve nas je počeo tako da. Tu je Kristina, vidite. Tu je Rebeka, tu je Andres, tako da. Baš cepa, cepa. Da. Evo i moj, samo da vidite. Uuu, dobro. Neki kruš. To je kao bo. How could he invite me to his house? I was skeptical, but he pushed me to go to his house and I decided to go. And I remember
going at his door. Okay, ljudi, ovdje smo na Recharge, već treće predavanje, sad će biti četvrto. Ja ću da pitam Tamaru i Šimeona, kako vam je na Recharge? Odlično. Šta ti je najbolje? Časovi. Šta si naučio onako što ti stvarno značilo do sad? Pa, puno toga. A reci jednu stvar. Pa da, ova pravila, što smo, kako da priđemo, pomognemo mladima da nauče nešto o Bogu, na primjer, budi tamo gdje su mladi. I onda tamo da pričamo o Bogu. Super. Tami, ti? Ja sam naučila da moramo da čujemo glas našeg pastira, a naš pastir je Isus Hrist. Tako je. Važno je da slušamo glas da, našeg pastira. Definitivno. Tako da ljudi učimo puno dobre stvari. Snimamo. Ok, ljudi, ovdje smo na Recharge, evo i tu je sa nama i Sanel, vidite na Recharge, tu su ok, momci. Ljudi, recite mi šta vam do sad najviše značilo na Recharge? Sve. Moraš jedna stvar, aj recite. Ova interesantna priča o biciklu, vožnjom, tako isto i nama treba neka osoba koja može da nas ohrabri i da nas uči, ne da odbaci bicikla, nego da zajedno sa nama ostvari to, tako da... Da nam pomoži, da nas drži, da nam pomogne, jel da? Tako. Okay. Brat moj, šta si ti? Meni su grupne diskusije bile najvažnije, znaš. Prosto sama činjenica da ti to, da je s jedne strane učiš od ozgoja, izvini se da to je znao. Opustim. Sa druge strane, znaš da tokom tog razgovora ti skontaš puno stvari, jedni od drugih možemo da naučimo tako i to nije nešto što moramo samo da čekamo do neke konferencije. Nego licom da inače. Nije nešto što moramo da čekamo do konferencije, nego to nešto što možemo da primenimo u svakodnevnom životu. Super. Brat moj, šta ti si najviše? No, šta ti ono što ti je bilo, što ti je značajno bilo? Značajno... ne znam. Hajde, izvoj jednu stvar. Šta ti je Bog govorio, šta si naučio? Stvarno. Ok, dobro, sad ne može se seti, godu smo zatekli u sredini. Tako da, ljudi, Recharge ide naprijed, imamo još jedno predavanje, mi idemo dalje. Vlogu, tako je, vidiš. Nemaju vreme da me odbiju, razumeš, jer su kućeni već, razumeš. Ok, ljudi, šta vam je najviše sviđa na Recharge-u, recite mi? Brzi to što učimo kako da... Reconnectamo s mladima. Super, Ivana ti? Bez komentara. Kama, ajde, jedan komentar, moraš nešto da mi kažeš. Ne možeš. Pa, brate, ja ne vodim. Šta tebi najviše znači na Recharge? Zajedništvo sa ljudima i dobra diskusija. Super, hvala ti. Hello the vlog, jel da? Šta ti se sviđa na Recharge? Reci nam. Uživanje, odmaranje i ponavljanje gradiva. Tako je, bravo majster, vidiš to. Ponovi još jednu, šta si rekao? Školski čovjek. Tako se uči. Prvo na omladinskom, da podelimo dva minuta svako od nas poruku što nam je Bog govorio kroz čitavu nedelju. Drugo bi nam bilo da napravimo majice i da izađemo na ulice, da dajemo kokice ili limonade, onako da popričamo sa ljudima koliko je to moguće. Za Božić da napravimo otvoreno vrata u kuhinju. Tamo napravimo neku finu hranu, da dođu ljudi, pošto verovatno će onda puno njih doći, pa da upoznaju da vide kakva smo mi to zajednica, sekta ili bilo šta, kako da se nazivaju. Četvrto je bilo da napravimo neku sportsku aktivnost, mi smo dali kuglanje i svako da... Gospodi, što su ovdje napisali, koje verujemo da se tebe se predupla i na Suboticu i na Topolu, Gospode, se umnožali darovi, Gospode, želje i vizije, Gospode, ja, Gospode, stvarno... Da smo šta kod nas treba da se uvede, šta nam trenutno funkcioniše s mladima i evo šta smo zapisali. Prvo je bilo da se povežemo s mladima lično, da brinemo o njima kako je njima u životu, čisto da znamo, onako baš lično s njima se povežemo i da eto, čisto da znamo. Da se povežemo i kroz aktivnosti, vidimo što oni vole i da svako nađe, mi smo našli ove tačke, prva da pozovemo ljude, mislim mlade, kod nas, kući. Naprimjer, zajedno da jedemo, da pričamo o Bibliji, da razgovaramo o Bogu i svetu. I imamo već dve komšinice, to su mlade, već hrišćanke, koje jako vole da se mole, pa sam mislila s njima da idem u molitvenu šetnju, da se molimo za naše selo.
Druga tačka, da odlazimo na mesta gde se sastaju mladi i provodimo vreme sa njima. Hvala ti za grupu ljudi koji tamo radi. Bože, hvala ti što je stvarno tvoje delo tamo. Postoji Gospod, eto dugo postoji, živo je Gospod. Ja stvarno molim da stvarno tvoj Duh Sveti se spusti. Mislim, prioritet u našem omladinskih grupah što se zove Step Up jeste to da budemo verni, da posvetimo vreme, da mole za svaka od njih pojedinčno i za njihove rast, da u ljubavu i strpljenje provedi vreme sa njima, baš opušteno, ne samo kad smo na zvanično skupa, u načinu što njima je prirodno, ali da oni stvarno znaju da su voljni, gde se družimo. I da svaki od nas stvarno koristi naše darovi i da cenimo darovi drugima, da radimo kao telo, da ima svaki delo i ne samo jedno ili drugo. Tako da, troje nas radi zvanično, troje prioriteta, da budemo fokusirani. Well, more that you want to add to your church. So, and I pray you'd use faith in the rest of this team here, Lord, to reach out to the community. Lord, I pray you would call these young people that are already in their church, Lord, to step up to be the men and women. Okay, ljudi. What's up? Završilo. Reach out. Gotovo je. Hvalim te. Nemoj, brate. Gotovo je. Otišli, vidi, prate do sala, ljudi, već otišli. A ovi moji otišli jer ne može bez mene, da ono, čekaj me napoli. Ali bilo je ekstra, ljudi. Bilo je stvarno dobro. Znate šta? Možda možemo da organizujemo kod vas Richard. Jeste. Ako imate omladinsku grupu ili imate omladinski tim i želite možda, pozovite nas, mreža, vojna da vam pomogne stvarno u tome, da organizujemo za vaš tim. Ono, malo promislite. Ja sam bukvalno prošao sad sa mojim timom i mislim da mi je značilo ili se foliraju. Stoje iza kamere, tako da verovatno neće ni reći. Ali dali su intervju, rekli su da im bilo dobro. Da, malo pre, mislim, oni su koji gledaju vlog, oni su videli već sve. Brate, ja mislim da lažu, da mi rekli i ovdje se grizu. I vidi, ima pozadnje jedan špion. Evo, sad se takmiči u ljutom. La la le le le, ljuto, želi da jedu. Evo je tu neko. Pošalite ljuto, ali se vraćam na temu, šalim se, mislim da je stvarno bilo dobro. I da će značiti našoj službi ovde u Novom Sadu, tako da, ajde da vidimo šta će biti. 30. oktobra, ako ste iz Leskovac i okolinom, imamo Richard, Leskovac, tamo ekipa Niš, Vranje, vidimo se tamo ljudi. Ajde, čao, idemo dalje da putujemo za Bačku. Ok, ovde ima gladna raja, vidite, jedu McDonald's. Nemoj mi se reklamirati, brate, treba da plate, bre. Nemoj mi reklamirati McDonald's. Ne plate, brate, pa ćemo ih reklamirati, a da meći, brate. Plate reklamu i onda reklamiramo. Nek plate, brate. Stavit ću bluri to, brate, bit će blurovan. Ljudi, evo, jedu. Tako da, uživamo malo posle konferencije ovde u PIK. Došli smo. Tako da jedna ekipa otišla malo da kupuju. Tražu nešto, pederušu tražu. Ne, stvarno, pisao mi Simo da traži pederušu, tako da. Da, ništa, ljudi, kasnije kad krenemo za Topolu javljamo. Ljudi, stigli smo u Bačkoj Topoli, tako da imali smo predivan dan, pun dan, zauzet dan, puno smo naučili, lepe stvari smo doneli kao tim odluku šta ćemo raditi u proteklih, u sljedećih mjeseci, baš se radim tome. Tako da, hvala vam puno da pratite ovaj vlog, ako niste lajkovali ovaj video, lajkujte, ako niste subscribe-ovali na moj kanal, subscribe-ovajte se. Imat ćete prilika vidjeti kako izgleda život jednog mladog pastira, tako da još puno mnogo vlogova dolazi, tako da pozdrav ljudi, želim vam sve najbolje, čao čao!